Da me noćas opet rasplačeš pred svetom rečima, da sečeš moje vene ko žiletom, da me od vesele pretvoriš u tužnu, da me od najlepše pretvoriš u ružnu. Sve je to s tobom već viđeno. Možeš da me miluješ, možeš da me siluješ, možeš da me ubiješ, svejedno je. Nema više milosti, moju ruku vodi Bog. Noće žrtva drži mač dželata svog.